samo da podelim. Još jedna u nizu akcija humanitarne Viber grupe Dobri Samarijanin. Ovoga puta prikupljena su sredstva u vidu posteljina, skafandera, maski, rukavica koje će biti isporučene Domu zdravlja Ivanjica, Domu zdravlja i opštoj bolnici u Čačku. Za par dana smo uspeli da skupimo dovoljno sredstava da kupimo posteljine, medicinske opreme u vidu skafandera, maski, rukavica koje će biti isporučene prvo bolnici u Ivanjici, zatim Domu zdravlja u Čačku i opštoj bolnici naši neki prijatelji koji su igrom slučaja dobili koronu i ležali dole u bolnici i vidjeli su šta su potrebe i tako su i kontaktirali našeg prijatelja Nikitovića koji je alarmirao sve nas ostale koji stalno u toj grupi pomažemo koliko ko može. Nikola Radović iz Ivanjice je zbog bolesti ležao na grudnom odeljenju COVID Čačanske bolnice. Listajući Facebook dok sam ležao u krevetu, video sam na grupi Dobri Samarijanin, koje nisam bio član do tada, da grudno odelenje traži pomoć u vidu posteljina, maski, skafandera i ostalih tih zaštitnih sredstava. Odmah sam se preko Fejsa kontaktirao sveštenika Sinišu da me primi u grupu, na što je on odmah i to uradio. I ja sam pitao me kako je stanje dole, pošto i on imao neke svoje prijatelje dole na grudnom odelenju, koji su mu javili da je teška situacija. Ja sam mu rekao da to je zaista i tako. Posteljinu smo čekali po 2-3 dana, jer velika je navala bila pacijenata i ljudi ne mogu ni da stignu, ni da operu, ni bilo koliko se trudili, oni su svima hoće da izađu u susret i svaka im čast. Znači, od čistačice, medicinskog osoblja, doktora, to je stvarno sve na jednom nivou, zavidnom, visokom i ja im se i ovim putem još jednom zahvaljujem za sve što su učinili za mene i za ostale oko mene što su radili. Ti ljudi su neumorni godinu dana, nisu bili ni na odmorima, ni nigde i zaista im je i potrebna svaka pomoć od nas. I kogod može da se uključi u ovu akciju, bilo bi dobro i poželjno se uključi. Jer neko naše malo njima znači mnogo. Iz grupe Dobri Samarijanin poručuju da svi koji žele da učestvuju u humanitarnom radu mogu da se jave i pridruže Viber grupi.